biti nekaj treba tučajno. Mesec,
da ovdje 300 dinara ko. Jednu porciju. Još malo to, da probaš? Da. Pa da, je bio dobro. Ne reći, Rike, kako ti mislim? Na reći mi da. Nema snor. Ja volim divlje. Biće to, ali... Otvorim gerpeš. Ajde, vidi. Vidim šta si rekao što ima ovdje. Slaninic. Hvala.
Thank you.